Da li znate kako se zove ovaj skin što Impe ima za Tika? Znači, ajde brzo mi dole u komentarima napišite, a danas Impe i ja igramo, šta igramo ba Impe, kakav challenge, kakav izazov je danas u pitanju? Jel me slušate? Slušam. Dobro me slušate, lajkujte po ovaj video, tako idemo je. Na ovom videu 7777 lajkova. Nemoj Impe, ne išmo pretjerivati. Nemoj, ajde barem 9, ajde dobro, ajde dobro, ajde dobro bolo. Uglavnom, danas, kad nas izgubimo, moramo da kupimo jaja u Brawl Stars. Jo, Impe, to ne valja nikako, Bura, samo ću ti to reći. Što ne valja? Pa šut, ništa mi ne govori, znači pa sad ovu. Skupa ljudi moji jaja, to nije normalno. Halo, ja dobro si rekao što je najgore. Vjeruj mi, skupljao se ova jaja u Brawl Starsu nego u pravom životu. Realno ljudi, znači to je 100% u pravu. Znači Impe, ja imam ovako ofer za 79 gemova, znači 79 gemova, 6 jaja. I to je to. Pa nešto, pa ako izgubimo Impe, ali slušaj. Slušaj ovako. Znači sljedeća ova moja jaja su mi po 149 gemova, tačnije sljedeće školjkice. Pa ti vidi, to je već znači 10 maraka Impe. Halo, 10 maraka školjka jaja, znači nemoj se zezat. E sad, jaba, dobro, ne vezi. Uglavnom Impe, znači šta mi igramo, ljudi, na koji fazon? Igramo normalno Brawl Stars, međutim šta se dešava, ako zapravo neku izgubimo, vidite i sam da ja ovdje, razumiješ, imam ova neka jaja što će tek da dođu. I faktički Impe, mi smijemo da izgubimo dvije. Znači, da ne dajem ja pare. Razumiješ, a ako izgubimo više, onda valja dat pare. E sad, ja sam uzelo Cordeliusa, koji ćemo moći, šta ćemo igrati? Ajme igrati, možda Duo Showdown. Duo Showdown, a? Može. E, inače, ljudi, sad je došla ova mutacija na Duo Showdownu. Tako da, ja ću Shelly uzeti, brate moj. Uzmi Shelly, brate moj, idemo razvati. Ljudi, kogod nije gledao prošle videe, mislim, neka pogleda obavezno. Znači, dobio sam mutaciju za Shelly, ni manje, a ni više, ako me razumijete. Tako da, idemo. Slučaj, Impe, znači, ne smijemo biti treći. Ako budemo treći, to je to, gotovo je, Buraz. Razumiješ? Znači, u top 3 moramo biti. U top 3, jest. Znači, bitno je da dobijemo trofeje, jel tako? Bitno je da dobijemo trofeje. Znači, sad pazi, Impe, ja imam dosta trofeja sa Shelly. Ali, kontam da možemo da pobijedimo, jak smo mi duo ovdje, brate. Jak smo duo, ali pazi, ostali imaju mutacije tako. Znači, Impe, inače, ljudi ima mutaciju za Tika, znači, to je prejako. Gledaj ovo, Impe, kad pucam, gledaj ovo, Buraz, gledaj šta radimo. Pa gledaj ovo, pa gledajte ovo, ljudi moji. E, halo, gledajte svaki sekund videa, zašto? Zato što se pojavi skriveni kod, znači, obavezno gledajte, jel? U, Impe, koliko može često da puca ovo, brate moj? Ne znam. A? Op. Opa, bravo. Gledaj sa ovu, ajde. Mrtav je on, nema od njeg ništa. Op. Ma ništa od njeg nema. Bravo, doktor, bravo, to je to, pa halo, pa ti znajači ovdje. Imamo pet. Odvam, evo ovdje kutije, vidi Edgara ovdje. Budi spreman za Edgara. Nema Edgar šanse. Ništa, samo laganini, ja već imam popino gemova. Znači, iskreno i ja mislim da, da vidim koliko ješ poku skin healtha. Pazi, Brock te može van hitati. Jel, ozbiljno. Brok, pa brate imam 9000 healtha skoro. Gledaj sad ovo, mrtav. Halo, pa Impe dao sam meni koji kill majmune, jedan se. Pa sve mi killove pokrade, pa Impe već smo u top 3. Impe. Ide ovo sad, hop. Ma mrtav. Ma bravo, to ti je to. To ovo se zove doktorizam i profesionalizam. Ajmo dalje. Doktorizam i renesansa, ja bre. Jest, tako je, tako. Op, od vam, pozdrav. Šta je ultica? Ubićeš ih sam, ja bih rekao. Impe, dobro, ne veze, to je to. Pošteno, Impe, ti si imao killova, 6 killova si imao. Gledaj ti damage-a, bola. Pa ljudi, ovaj brother je pokvaren, najiskreniji. Moje mišljenje je da je pokvaren. Ali vidi, ovo ti je Šone, ovo ti je ovaj event gdje su svi brotheri bukvalno pokvareni. Pa dobro, jest, realno jest, ali sad imam ja ovdje jedan star rob koji je rare, pa ništa. Ma ništa, otvorio i zatvorio. E sad, slušaj me, sljedeću ako vinamo, imam ja ovdje jaje. Znači, faktički, ovaj, razumiješ, da uzmem nekog drugog, koga da uzmem? Uzmi nekog drugog, da uzmem sa mutacijom nekoga. Pa s mutacijom, logično, s mutacijom. Aha, mutacija, ej, imam Lolu, ajde da testiram Lolu. Ajde, probaj. Iskreno, znači, ljudi, pisali ste mi ovo, ono, dobra Lola, Šone, prejaka Lola. Ali se čuvaj, Šone. I jes, prejaka, ali ne znam, igram, mislim, ne igram ja toliko često s njom, znači, pa istog razloga nije interesantno. Ali dobar je Sprout, znači sad ćemo da vidimo, ajmo ovamo Lola. Vidi Sprouta, vidi bacam po dvije. Aha, to je dobra stvar. E sad Impe, bit će nam ovo malo teže, znači budi spreman.
Uglavnom, šta je, šta radi mutacija kod Lole? E pa bukvalno kad spunujem ultu pucaju tri Lole, faktički tri se pojavi Lole. To je prejako, ja. Tačnije dvije. Ja sam treći, razumiješ? Od vam impe. O, eno stu apuraz. Halo. Ljudi, inače mutacija, mutacija za ovog. Mutacija za Stua je prejaka, konstantno ima ultu. Nis ga ubio. Nisam. Hop. Impe, ja nisam nikog ni hito, brate moj. Lažeš. Sam se čuvaj, molim te. Sad jesam. Šuču, dobro je ovo, možemo mi ovu, brate. Oj, Colta, brale. Oj, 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 Colt, Colt je low HP. Pa ni, ni, op. Ne. No, što je ovo bilo, brate? Bježi, bježi glavom, bez obzira, nemoj da dajem pare sad. Halo. Bježim, bježim. Znači, Impe. 5 maraka školjka jaja, Impe. Znam, brate. Buraz, ovo je za optanak. Znam, mislim, znam. Definitivno ljudi, u današnjem videu otvaramo jaja, znači, ali ne idem u prilog da sad otvaram, ne znam nijako. Ma to je, to je, si još one šta uradi. Ma to je to, doktor. Doktor, ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo bolje. Može li ovaj srušiti ovo moje? Impe. Može! Uzmi to i bjež, prejak je Colt, brate, prejak! Pa sad mi govoriš. To, ubio sam ono. I jao, ne! Ne, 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 ne. Impe. Vidi ovo, molim. Oj, brate, šta je ovo, bolan sa Coltom? Grozi doveli. Halo, je li realno ovo, brate? Au, dobro je, dobro, imaš li ult? Ma i nema. Au, gađaj ovog, gađaj ovog, nemoj da je gotovo. Gađaj ovog, molim te. Ne mogu, brate, pogoditi. Ja sam poginuo ovdje, vjerovatno. Poginuo sam, brate, poginuo sam, buraz. Au, Colt. Vidi ovo, svi tebe udaraju, ne vezi. Ne vezi, nemoj, Impe, full focus, Brate, dobro. Ne mogu. Ne vezi, top 3 smo, ja. Pa, stani, dobili smo trofeje, ja plus 1. Dobili smo trofeje. Ja plus 1, ljudi, znači ne rekli smo. Nešto. Nisam ništa dobio. Nisam ništa dobio, ali rekli smo u top 3, ajmo opet. Ja ću opet lovu. Ja Impe, alo. Slušaj, da promijenimo možda mod. A, šta može. Misliš? Tipa Wipeout da probam, a? Uj, vidi mapi za Wipeouta. Realno Lola ovdje ima prednosti. Samo daj men doći do ulte, brate. Znači, daj men doći do ulte i bit će to GG. Stani, jel ti imaš sa bazom mutaciju? Imam, nisam još ga probao, tako da, au, tik, brate. Ovaj update, ljudi, šta je još donio? Donio je to da igrate brawlere sa kojima možda ne biste toliko često igrali. Evo, na primjer, Impe s bazom nije igrao, ja ne znam da dva put igrao. Mislim, igrao sigurno, ali razumiješ šta ti govorim. Joj, njihov tik Impe ima mutaciju. Ovo će biti opasan problem, brat. Samo ću ti to reći. Samo ću ti to reći, daj vam prvu ultu da ja dobijem. Mrtav sam. Vidim. Ne mogu, brate, doći do brawlera. Vidim, ali ne vezi. Nije bilo pametno uzeti baza. Ja sam bojim tika, brat. Ovdje je tik opasan problem. A realno... Op, to. Malo vam fali do ulte, brat. Easy. Easy, samo easy. Op, to ja imam ultu Impe. Ništa. Ja sam opet umro, ajmo Šone, ubijaj. Brate moj. Rokaj Šone. Oj, koji sam damage deal ovo sad, buraz. Oj. Brat Šone. Oj, gledaj ovo šta radim, brat. Od vam. Drž tika. Oj, tari. Dobro, imam ultu. To. Šta meni radi ovaj gadget? Ja sam poginuo Impe. Halo, ubi me tik. Ljudi moji, jako je teško nas igra. Ako mislite da je lagano, probajte. Bravo. Impe, imam ultu. Ne. Stani, bala, pa... Halo, evo ima. Vidi ovo, dvije lole tu sa strane. Op! Impe! Halo! Dobro je, šta je? Mogu ti reći da meni zapravo tik možda i ne može ništa, buraz. Jel? Pa zato što, razumiješ, on postavi ultu, ja uništim lagano. Ja, to je dobro. Ljudi, sad se postavlja pitanje. Koji je jači, znači tik ili lola, mada ja mislim iskreno da je tik. Op, dobro, čekaj, polako. Joj, tačno, 3, nikad nije bilo na peti. E, više nije. To je, ja imam opet ultu. Aj, vidio sam. Brate moj, mene IMZ zezza. Ma ništa, brate, like, više AFK ovdje odmara, razumiješ? To nije me ubio. Op, dobro. Evo, sad jeste. Ne, izgubili smo ovu. Ništa. Pa ovaj, brate, ne igra. To, čekaj ovako, sad ja ću da se healam. Brate mili, pa ti uvijek ultu ima. Aj, vidi ovo, brate moj, pa šta radi ovaj naš majmun? Vidi budali AFK ovamo. Pa ne moš tiku ništa, ma tik je pokvaren, brother. Ja, mislim, svaki brother je pokvaren, opet kažem, ali da mogu da vjerujem. Znači, izgubili smo ljudi moji, uglavnom, ništa se ne skirajte, kupuje se, mislim, školjkice, ali to ćemo na kraju da ostavimo. Ja, gledajte video do kraja, braću, ma to na kraju. Znači, na kraju to ide, iskreno, Lola je dobra, ali ja sam loš,
Znači, nemoj... Nije bio baz zalog moda, sam da nisam imao baza da... Impe! E, znam ti da ja imam za skika, Bolan, ovo čudo. Jel? Pa znaš šta radi, Bolan? Halo? Pa sad ćeš da vidi, pa ti nisi svjestan, Bora. Koga ja da uzmem? Uzmi tika, uzmi tika, samo ti tika uzma, Impe, halo. Ti kad uzmiješ tika, mi smo tu najsigurniji, razumiješ? U, Impe, opet smo u startu, ali nadamo se da ćemo pobijeti. Znači, halo, full focus, onda ne dobijemo... Aj, čovjek ima, ali se pazi Broka. Ma ja, ništa se skira. E, znaš tako on mene ulta radi, kad imamo mutaciju. Znači, bukvalno se udupla, razumiješ, a? Tako da ja sve što trebam da uradim jest da dođem do ulte i ja sam na konju, brat. Pa kako to? Vidi ovog brata, ode na Henka direktno. Pusti to, gledaj sad ovo. Neće ovaj da ga Henk ubit, pa ovo nije normalno. Op, gdje će budala ovo? To je to, imam ultu. Ma bravo, ovaj Henk, znači već ga je ubio. Ovi su mrtvi sad. Ma to je to. Drži, kilove. U, nema moja ulta nikog. Jel to? Op, e, ja imam ult. Nema vez, evo sad su oni mrtvi. Ja imam ultu, op! To je to, ovaj mrtav. Ma, gledaj Impe ulte šta je, gledaj šta je ovi čuda. Znači milion, brate moj. Ti i ja faktički možemo ovo sam da spamujemo i to je to. Ma realno. On nama ne mogu prići. Ja. Gledaj ovo, majke. Oj, ovo je, možete mi skoliko s onca pobdali. Op, ja ne zalijep se bombica. Au, Impe! Aj, help! Brate, ovaj Max, nije Max, ono je Bonnie, brate. Brok je jak protiv moje ulte, mogu ti reći. To je to, imam kill. Uuu, vid men helta, vrate. Op, op, Brok me ubio, ali ne vez, imam ultu. Čuvaj se što. Imam ultu. Nisam nas toliko ubijat. Znači, Impe, ti moraš ovdje izvući, brate. Pa ja sam jednom umro. Pa ja sam jednom umro, šta ću, ne mogu. Ooo, drži. Dobro, ovaj gotov. Ma bravo, imam opet ultu. Evo, i ovaj gotov. Bravo. Šta je ovo, ba, sam dvojicu smo ubili. Op, pazi. Oj, dobro. Oj, sam da ne umrem. Op, evo i multa. Kako glupo dođe do mene ovo, ja ne znam otkud. To je to, ovaj mrtav, imam opet ja ult, to je to. Sam polako, ljudi malo smo se više skoncentrisali, ali moramo. 5-5. Odravamo, op. Bravo. Ma to, doktore, drži ovog, op. Imam opet ultu. Pas, Brok i dalje živ, Impe. Najgori kad im se rasporedi ove ulte ovako. Ovaj će umreti, ja bi rekao. Neće. Trebao bi. Neće. Ajde ubij Henka, molim te, neko nešto da uradim. O, evo ovaj zagine naš. A brate, jel gubimo i dalje, kako gubimo, brate? Ja jednom umro, Impe, bolo. Znači ovaj umro 20 puta. Ne, Henk se stvori, vidi ovo, mali. I jo. O, ne, joj, Broka, brale, po dvije rakete ispaljuje, brate. Po dvije, ja nikako ne volja. Znači jednu i ako izbjegniješ druga te pogađa, garant. Lako ćemo. Ko je to, zalijepio sam bombice, imam ja ultu. Evo imam i ja. O, brate moj, ja ne znam šta da radim, Impe gubimo i dalje, brate. Evo, dvojicu ću ubiti 100%. Tu. Neć. Nije umro Henk, ali umro je sad. Normalno da će umri, fokusiraj sad, joj, ovaj naš gine previše puta, brate. On je umro sve, ja mislim, puta. Ja jednom umro, brate. I ja sam samo jednom. To, bravo, doktore. 9-9. Pas, Henk. Ulta. Molim te. Dajde umri, molim te, et zalijeplo se, to je to! GG, jo, Impe, halo! Srce, braće, lupa 300 na sad. Znači, ja ne mogu da vjerujem. Vidi, ko čovjek je 7 puta umro, majmo. Gleda, eto, jel vi vidite, ljudi moji, s kim igramo? Znači, jedan kill lik imao i 7 puta, i opet smo izvukli. Ali, doktori, realno. Znači, ljudi moji, ajmo dalje, ajmo bolje. Imam ja, jaba. Ajmo da vidimo mutacije, ajmo mutacije. Op, rare. Ajmo showdown, znači, iskreno, brate, Squeak mi je prejak, tako da... Ajde sad jedan duo showdown. Tike priča za sebe, vrat. Realno, po meni, halo. Uspoređuju Lolu i Tika, mada po meni je Tik broj 1. Jest. Ali znači, inače, Šone, kad prođe ovaj event... Ja ne znam kako ću, ja neću više nikad s Tikom igrat, jer on neće biti ni za šta. Pa dobro, nije dobar je Tiki ovako, ja sam igrao s njim, brate moj. Sam što nemam naviku, znaš, gledaj ovo. Hop, daj vam. E, na kraju je, brate, ništa ba, kakav bas. Šta njemu radi ovaj, u čudu? Ma on ima ultu, on lagano. Hop, dobro. Drži ovog, ajde. Ovaj Max može pucat konstantno. Jel to? Znaš, sam spamuje, jel? Angelo te može one hitat. To znam. Al, treba njemu vremena dotat. Uuu, mogu bi ja poginit, bjež nazad, da se malo healam. Sačkaj, nemoj ići bez mene. Znači, za sad kupujem... Čekaj, ba, Impe. Jel bi ja trebao da kupim jedno jaje ili jedno školjko? Pa ne znam, kako ćeš uzeti jedno jaje, bro? Pa ne mogu jedno jaje, zato ti govorim, a faktički sam ga otvorio, znači...
Aj ne vezi, kupit ćemo možda školj, nemam pojma. Ma moraš brate školj. Ma idi je školjka životom ljudi moji, znači otvara se, nadamo se nečemu dobrom. Da mi barem neki skin dobne nešto, razumiješ. Jel znam ste legendari jaje dobije? Kako, kidam. Čekaj ba Impe, halo, pa ti sam završi tu. Pa šta ću ja kad sam prejak? Aha, evo i, evo i. Tu je. Riko isto, dobar. Jest, pa dobro, ali Riko je i ovako jak. Evo ovaj zagin. Ali ima ništa. To je to, opa ima teammate-a. Paz, Impe. Ma nosi kriki. Op, idi ovo, ne zalijepi se, ono moje čudo za njih, gotovio. Idi ovo nije. Preživ. Op, pozdrav brati. A sad nema. A nema, džeće, sad vidiš da, ne znaš šta ga je snašta, a Oj, brate, broka, koji damage deala? Nest, ponašaj se, evo vidi ovo, molim, tubi me lik. Sam polako, na meni je sve. Jaj gluposti, kako? Ne veze, možda. Pa valjda Eh, tu svoje odsvirao, a ima teammate-a. 3, 2, 1, pazi! To je to. Dobro je, izvukao sam se nekako, buraz. Imam skoro ultu, tako da... Još sam ubio njeg, znaš da je dobro, nema i on sad gemova, brat. Drži ba! Sad, op! To je to ba, ma gotovo, ima teammate. Dobro je. Ma nije dobro. Dobro je ulta, preživi ova moja. Preživi jedna, to je to, ma GG. Ljudi, jesi vidio Impe sad kad sam bacio ultu, šta je bombica mi? Oj, 9 kilova sam imao. Znači ja ne mogu da vjerujem, GG, dobro. Realno ti se ovdje iskidu. Uglavnom ljudi, vrijeme, e čekaj ba Impe, te prvo red skriveni kod ljudima, brzo. Skriveni kod braćo, moja ide, hashtag školjka, braćo moja. Hashtag školjka, sad i odmah, znači ništa nas ne zanima. Upravo sam kupio 80 gemova, znači ovdje 5 eurića životom, ali ne veze. E sad imam ovdje jedan star drop Impe da otvorim, znači ovdje... A, besplatni onaj. Koji ba besplatni? Ma besplatni je star drop. Ma jo, ovo je u Brawl... ja ima i tamo, bo imamo Brawl Pass ovaj, razumiješ, random star drop. A, to, pa ja imaš i tamo, ja sam imao ovdje super rare. Šta si dobio legendary? Star drop. Kako? I to odmah, kliknu on odmah legendary. Ozbiljno, buras. Znači, na prvu, evo ga, Golden Week, ajde da vidimo ljudi moji. Znači, dobijamo 100 coinsa i dobijamo star drop koji će da bude... Čekamo sad, 100 coinsa Impe, aha, dobro. Evo ga, rare. Super rare, taj barem epic super rare, ništa. Dobro, pošteno, a sad Impe, halo, idimo na nešto zbog čega smo svi tu, mislim zbog čega su i ljudi tu. Jaja, dobro je. Ajde, jaje što ga monster daje, znači, jaje što ga monster daje, braćo, moja je tu. Ajmo, 79 gemova ode, jao, brate moj, nadam se nešto dobro da ću dobijem. Evo ga Impe, prvo jaje, rare. Sad. 50 blingova. Sad. Impe, znaš šta ću ti reći, ti si baksus. Ti meni baksus luk namlačiš. Znači, halo. Šta sad dobio? Ma ništa, šut neki coin sa blingove, šta je ono bilo, već sam zaboravio. Super rare. Dobar. Epic. Nemalja. Mythic. O, ljudi moji, braćo, lajkujte video. Jel skin Impe, a? Ajde, da vidimo. Šta je ovo? Zašto zdobio skin? Halo za skvika, buraz! Oj, gdje ga je kvipao? Eto je, kvipao sam ga odmah. Kakav je? Jel ozbiljno? Koliko je para? 2750. Uuu, dobro. Impe, evo ga, mutacija, halo! Mutacija, to je to, ljudi, pito je da sam skin dobio. Aj, marš mutavi, marš mi mutavi. Ajmo, da vidimo. Šta je ovo? Za koga? Aj, probaj, pogod, molim te, udara. Ne. Udara. El Primo, tako je, El Primo. Impe, El Primo. Evo imamo još jedno jaje, rare, opet nova mutacija. Ajmo, koju pitanju, zašto, zbog čega, lajkujte video. Colt, Impe, Colt. Imamo još jedno jaje, ajmo, super rare. To je to, brat, i 100 blingova sam dobio ovdje. Dobro, ne vezi, iskreno ja sam prezadovoljan, brate, dobio skin. Oj, Colt je prejak. Ja ne mogu da, čekaj sam da i ovo, znači uzmem ovaj novi pin. Inače, ljudi, ako se pitate što baguje ovaj shop, razumiješ, to je Dobrovol Stars, znači svima baguje. Jednostavno, ne ubacivao toliko stvari da on prosto mora da baguje. A sad Impe da vidim ja, oj, skina, gledaj, skina, brate moj. Halo, ali Colt ja mislim da je broj 1, znači stvarno. Colt je prebrutal. Uglavnom, braćo, ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!